Dobroveče, počinje emisija Aktuelnosti, a kao što ste i navikli, mi govorimo o najaktuelnijoj temi. Vanredna situacija je proglašena u 7 opština u Srbiji. A šta se to desilo? Da li su komunalne službe radile zaista sve kao što je trebalo? Da li je sneg neki iznenadio ili nije? Saznaćemo večeras u emisiji Aktuelnosti, a sa mnom će na ovu temu večeras govoriti Miroslav Čučković, predsednik opštine Obrenovac. Dobroveče, dobrodošli. Hajde prvo, pošto imamo mnogo tema, da počnemo upravo od ove vanredno stanje u 7 opština. Kako vi gledate tu situaciju? Nešto kasnije će nam se uključiti predsednik opštine Arilje. Čućemo kakva je situacija tamo. Videli smo i čuli što je predsednik Srbije rekao da tamo gde je neophodno se pošalje i vojska kako bi pomogli najugroženijim stanovništvu. Mi srećom nemamo od noćas od kad je termoelektrana vratila se na mrežu i poslala nam energiju za našu toplifikaciju. Nemamo tu vrstu aktivnosti koja bi morala da interveniše u najudaljenijim našim mesnim zajednicama ili u samom centru Obrenovca. Od 3.30, kada je blok A1 počeo da šalje energiju ka našem sistemu i nakon toga u 5.30 ujutru i drugi blok na elektrani, mi smo u režimu podizanja našeg nivoa toplifikacije. On još uvijek nije na maksimalnom kapacitetu. Treba će vreme da se to sve podigne na režim koji je zadati za ovu temperaturu napolje 80 stepeni, trenutno je 71, tako da ukoliko postoji neko kod koga još uvijek nisu topli radijatori, odnosno vreli radijatori, imaće tu priliku da se to desi u narednih nekoliko sati. Da, mnogi su zabrinuti. Kada smo se čuli sa nekim ljudima iz Obrenovca kažu i okolnih mesta, kažu da su radijatori, kao što ste rekli, mlaki, negde su još uvek možda i hladni, kažu kao da je probno grejanje. Vi kažete da će to biti rešeno u narednom periodu. Znate šta, mi imamo 500 podstanica, tako da mi smo suštinski krenuli sa grejanjem kao kad krećete u oktobru mesecu. Imamo tri nivoa kada se kreće u oktobru, to je da se napuni sistem, da nakon toga se uspostavi cirkulacija, da se proveri da li bilo koja cev u tih nekoliko stotina kilometara cevnog sistema i primara i sekundara ima negde neko curenje i ukoliko nema, onda se voda podgreva. Mi smo sve ovo vreme dok je bila kriza na termoelektrani radili tu hladnu cirkulaciju, odnosno proveravali da li sam sistem je napunjen vodom i da li bilo gde šta curi. S obzirom da ne curi, s obzirom da je srećom do ovog trenutka dok sam ja došao kod vas sve u redu što se tiče našeg distributivnog sistema. Da, izvinjam se, moramo da kažemo, vi ste pravo sa terena došli. 5 po 5 stepeni skače temperatura u sistemu, tako da ćemo doći bez velikih šokova, bez nekih naglih povećanja temperature koji bi mogli da izazovu pucanje cevi do poslednjeg domaćinstva u našoj opštini. Mi imamo blizu 29.000 korisnika toplifikacione mreže i to je nešto po čemu je Obrenovac i poznat, s obzirom da smo direktno vezani na elektranu. To se sad u ovom trenutku pokazalo kao problem, ali mi nekoliko decenija smo imali najpouzdanije grejanje u našem Obrenovcu. Sad ovaj trenutak je takav kada da, moram da vas pitam i ovo. Vi ste, znam da ćete vi to najbolje objasniti, 9. oktobra i rekli da je bilo dovoljno i uglja i svega i pohvalili rad određenih ljudi i rekli da je elektrana odlično radi. U čemu je sada razlika? Pa vidite, mi smo imali tog 9. oktobra na poljima koja se vide golim okom oko termoelektrana ugalj koji je bio u onom kapacitetu koji ta deponija može da primi, spreman za pre svega grejnu sezonu. Količine uglja koje se troše dnevno u Obrenovcu su nekde oko 100.000 tona. To je po 16 kompozicija velikih voza u jednoj smeni i to se troši jednostavno. Ta slika ne da nije aktualna danas, nego nije aktualna bila već posle nekoliko dana od toga što je vezano za količine koje stižu. Da li gledao se, ja što ne razumeju? Na toj deponiji sada ima na tim spremištima ista takva gomila uglja, samo što nije to taj isti ugalj, nego je ovaj koji je novi dopremljen. U onome trenutku kada je nastao kvar, odnosno defekt na prijemnim stanicama za blokove, došlo je do pre svega ulaska blata i vode i ovog što je bilo zapunjeno kroz pre svega vlažan sneg koji je bio. Zaista, sneg je bio nekako neobično težak. Bio je takav da niste mogli kamionima da ga izgurate u uzbrdnim ulicama, zato što je bio masivan i nije mogao kamion da postigne sa raonikom da ga skloni sa ulice, jer se natapao i bio je jako velike težine. To se moglo videti i po svim dalekovodima koji su, da kažem, bez obzira da li je distribucija ili Telekom ili bilo koji drugi
operater koji koristi kablovsku tehnologiju. On je bio pod opterećenjem, videli ste lančanice kako su bile blizu saobraćajnica širom Srbije i to je sve uzrokovao takav vlažan sneg. Da, ako govorimo sada o tome, ovo je prvi sneg negde koji smo sada imali i najavljuju i veći sneg i veći minus i više padavina, da li možemo očekivati i opet neke probleme? Pa znate šta, mi smo u ovom proteklom periodu koji je bio, kažem, u proteklih nedelju dana, imali pre svega i postrojavanje zimske službe, svih kamiona. Mi smo premrženi. Ja pričam sad kao primer naše opštine, ali to je na nivou Srbije tako. 411 kvadratnih kilometara imamo, 1500 kilometara nekategorisanih puteva, plus ovi republički, plus gradski kuda ide autobus. Vi imate u trenutku kada se zaustavi padavina 4 sata da odreagujete. Ono što mašine rade tokom padavina, to je samo da se ne bi pretrpao put pa da bude potpuno neprohodan. I već tog jutra, pošto je sneg je padao u nedelju, u ponedjak ujutru u 3:30 mi smo imali minimalan broj skraćenja lastnih linija koje vode u sela. Ove centralne gradske po republičkim putevima su išle bez problema i bez ikakvog zastoja. Što se tiče EDB-ove mreže, imali smo dva ispada na trafostanicama 35 KV u selu Skela, odnosno trafostanica Vorbis. Taj deo Obrenovca je bio nekoliko sati bez struje. Više su nagrabusili, da tako kažem, stanovnici iz sela Ljubinić i Stugljina. Oni su imali i po više od 15 sati su bili bez struje, ali to je zbog toga što su naše mreže takve da one idu po njivama. Vi morate da nađete tačno gde je kvar. Mi nismo imali tu vrstu mogućnosti da bez toga da živ čovek priđe i otkloni taj kvar, reagujemo. Imali smo jednu situaciju u vodovodu gde je takođe bio kvar na struji i imali smo prekid isporuke vode od 3,5 sata. Zato što samo vodoizvorište, ono je uz Savu, daleko je, isto su to njive i atarski putevi do tih vodoizvorišta. Dok su ljudi pronašli kvar, dok su ga otklonili, fabrika je stajala to vreme, ali brzo smo se tu vratili u kapacitet koji je dovoljan za isporuku vode u svim i najvišim spratovima, ali i onim porodičnim domaćinstvima koja su u najudaljenijim delovima Obrenovca. Da, pre nego što čujemo gospodina Maslara, predsednika opštine Arilje, volela bih samo da se osvrnem na ono što je resorna ministarka Zorana Mihajlović rekla jutros, a to je da, iako je struja sada ima u Obrenovcu, da je i dalje kritična situacija. Šta to znači? Ćete objasniti našim gledalcima. Što se tiče struje u Obrenovcu, mi smo imali od jutros, znači, apsolutno bez prekida snabdevanje 99% grada. Postoje neki ispadi koji su svakodnevni i mogu se desiti i leti u nekim određenim linijama. To su sve vodovi koji su na niskonaponskoj mreži. Naši dispečeri, njih ima 4 ekipe, su podeljeni za 4 pravca prema Šapcu, prema Ubu i Valjevu, prema Beogradu i prema Surčinu. I to je nešto što se pokriva onako permanentno 24 sata dnevno, tako da mi nemamo tu vrstu problema sa distribucijom električne energije u ovom trenutku, što ne znači da nećemo, ukoliko bude bilo prekida, kao što jutros bio jedan prekid na prekidaču osnovne škole u Zvečkoj, u centru Zvečke. I to su, naravno, pripadnici EDB-a otklonili su taj kvar, ali jednostavno pod lupu javnosti dođe onaj trenutak kada, što bi naš narod, jedna nesreća prati drugu, i kada se naslože sve te stvari. Imate termoelektranu koja vam ne isporučuje grejanje, imate situaciju da dve trafostanice ispadnu, znači oni koji bi sad grejali na struju ne mogu ni na struju da se greju, i to je već alarm koji pali. Kad ste pomenuli struju, da li će biti restrikcije struje? Ne. Neki su u strahu, pa da li ima razloga za brigu? Nigde nam niko nije tu vrstu straha, ni kažem, ni rasplamsavao, niti nam je rekao nešto u vezi sa tim. Ono što je visprenost našeg državnog rukovodstva kad je u pitanju energetika, jeste u tome da sve vrste energenata mi smo, da kažemo, obezbedili u, pre svega, partnerstvu i sa Rusijom i sa drugim partnerima, tako da mi smo imali u opštini Obrenovac, baš iz tog Balkanskog toka, koji je građen od Zaječara do Horgoša, za koji se svako u Srbiji pita, dobro, šta imamo toga? E, danas se vidi
kako svako od nas ima od toga i te kako. Konkretno, mi smo napravili mrežu do svake kuće, kompletnu gasnu mrežu. Taj gas ima i primare na centralnim vodovima, ima i svoje sekundare do svih kuća. Odnosno, do sokaka sad ljudi moraju da urade svoj kućni priključak. Bitno je da je u našu mrežu utisnut gaz, da njega trenutno ima u dovoljnoj količini i da oni koji nisu vezani na gasnu mrežu, a koji nisu ni na toplovodnoj mreži, mislim na pre svega Malu Moštanicu i Barič, mislim na Mislođin i naselje Kovančina, mislim na Ušće i Skelu kao sela koja gravitiraju ka Šapcu, mislim na Orašac koji je ka Banjanima i na Stubline, naravno, ka Valjevu i Ubu. To su sve meštani koji mogu, bukvalno kad god požele, od ponedeljka da dođu u svoje mesne zajednice. Mi ćemo propisati tačno jasne obrasce, pošto prvi put se srećemo sa tim ugovorima koje će privatne kuće imati sa Srbijagasom. Ljudi iz Srbijagasa će dolaziti jednom ili dva put nedeljno po potrebi u Obrenovac da zaključuju ugovore sa ljudima. Što se tiče cene, 36 dinara je po kubiku za stanovništvo. Priključak je 780 eura, od kojih je 150 eura prva rata, a ostatak je na 36 mesečnih rata uz mesečni račun. Ljudi iz Srbijagasa su napravili projekciju za jednu kuću, veličine 100 kvadrata. Je neophodno negde oko 60.000 dinara godišnje da se plate računi, što je negde u rangu i onoga što se plaća za toplifikaciju Obrenovca. Moram da kažem da je Obrenovac, što se tiče cene toplifikacije energije, najniži, duplo niži nego Beograd, jer smo mi direktno vezani na termoelektranu. Nemamo nikakve druge troškove, osim da distribuiramo ono što nam oni daju. Toplane u Beogradu imaju i svoje posebne jedinice, imaju posebne troškove vezane za gaz, za ostale energente, tako da mi, s obzirom da tu vrstu troškova nemamo, možemo isporučiti građanima upravo onoliko koliko nama elektrana naplati za emitovanje te pare, odnosno tople vode. Ovdje ću vas na trenutak prekinuti zato što na vezi, na Skype vezi imamo i predsjednika opštine Arilje, Predraga Maslara. Dobroveče, da li se čujemo? Predraga Maslara, dobroveče, da li se čujemo? Dobroveče. Hvala vam što ste odvojili vreme da se uključite u emisiju Aktuelnosti. Kao što smo rekli na početku, vanredno stanje je proglašeno u 7 opština u Srbiji. Sa kakvim problemima se sve vi sada suočavate i kako rešavate upravo ovu situaciju? Pa evo, mi smo u prilikom proglašavanja vanredne situacije jutros imali oko 1300 domaćinstava bez struje i imali smo naravno zavejane te nekategorisane puteve. U ovom trenutku mi smo sveli na nekih 300 domaćinstava bez struje da imaju i to se naravno da će se rešiti u toku sutrašnjih dana. Nekategorisani putevi se čiste i nadam se da će se u roku od 48 sati očistiti svi prilazi do svih ljudi u selima. Mi smo uveli iz tog razloga vanrednu situaciju jer na drugi način nismo mogli da se izborimo sa ovim nametima snežnim i sa padavinama, tako da se iskreno nadam da će da se sve rešiti u narednih dva dana. Eto. Hvala vam najljepše na ovom uključenju. Pre nego što pređemo na ostale teme, volela bih samo da se osvrnem. Vi ste objavili pre nekoliko sati upravo vest da ste ponosni na sve one koji rade u hitnoj pomoći i na nagradu koju su dobili iz razloga što su se zaista, kako ste i rekli, sjajno borili kada je i bila u jeku pandemija koronavirusa. Pa u ponedeljak je Dan opštine, 20. decembra, i mi tradicionalno za Dan opštine nagradimo one pripadnike MUP-a i vatrogasno-spasilačke jedinice koje sami njihovi saborci iz njihovih jedinica predlože. Ista stvar i sa ljudima koji su pre svega iz drugih organa bezbednosti. Nekako zdravlje je bilo u ove dve godine fokus i najveći teret uz lekare, sestre su podneli ljudi koji su vozili bolesnike u kolima hitne pomoći. U našoj opštini njih je 21 hrabar muškarac. Oni su svih generacija. Neki od njih su prelazili po 2000 km u jednom danu u onim trenucima kada je korona najviše odnosila pre svega kilometara angažovanja, jer morali su da voze nekada i do Soko Banje čak, kada nije bilo više mesta u beogradskim bolnicama, pa da se vraćaju. I na ovaj način želeli smo da ih pre svega ceo grad vidi na tom podijumu kada izlaze da prime nagradu i da im se zahvalimo za sve to što su za nas uradili. I to je, verujte mi, posle dva dana i dve noći neprespavane i boravka u tentu i
u našem toplovodu i na vodovodu i u EDB-u i gde sve nisam bio. To je bila prva stvar koju sam jutros uradio kada se domogao kancelariji, kada sam to na stolu pribeležio kao prvo rešenje koje sam potpisao sa velikim zadovoljstvom. Da, e sad da se osvrnemo i na ove druge teme koje nisu baš tako lepe, ali kada govorimo, sad ako možemo decidno da objasnimo našim gledalcima, negde smo objasnili da nema razloga za brigu kada govorimo o nekim mogućim restrikcijama, ali da li Srbiji preti ledeno doba možda ili neka kriza energenata? Da to objasnimo našim gledalcima da možda nema razloga za brigu. Znate šta, ja sam u praksi video da je sve ono što je neophodno za funkcionisanje sistema od strane države i pre svega robnih rezervi na raspolaganju. Da li su u pitanju agregati, da li u pitanju mazut, neko drugo gorivo, da li u pitanju nešto što je vezano za količine gasa. Vi ste videli večeras i predsednika, on je o tome iscrpno govorio. To su sve stvari koje su na državnom nivou obezbeđene. Bitno je samo da se na najbolji mogući način sam sistem koji ima u pre svega našem ovom obrenovačkom području, lazarevačkom području, više desetina hiljada ljudi koji su u tom sistemu i koji su tu decenijama da se to isporuči građanima Srbije. Da, a kada smo se malo pre dotakli ministarke Zorane Mihajlović, ona je rekla da negde zaista velika ta energetska kriza, ne samo u Obrenovcu da je tu najveća, ali da je prisutna svuda. Zašto je baš apostrofiran Obrenovac? Zato što smo tu imali taj defekt sa začepljenjem dovoda uglja u svih šest blokova. I vi ste videli večeras informaciju da će to biti jedan po jedan vraćan na mrežu i da će u narednih nekoliko dana ta situacija biti stabilna kako bismo imali dovoljnu količinu naše proizvedene električne energije, ali to je pokazalo i ono što smo gledali prethodnih dana na pre svega političkim protestima koji su bili, koja je vezana za tu vrstu pre svega uništenja Srbije i njenog napretka kroz zagovaranje gašenja termoelektrana, gašenja kopova, nepravljanje novih kapaciteta i situacija je tu pokazala kako i na koji način mi u budućnosti treba da se ponašamo. Da li su to novi kapaciteti na Kaleniću, da li su to novi kapaciteti u Kostolcu, da li mi kao lokalne samouprave možemo dodatno proširiti naše toplifikacione sisteme kao što mi to radimo u projektu Treće magistrale, koji će u suštini biti najveći ekološki projekat za našu opštinu, a to je gašenje više hiljada individualnih kotlarnica koje se trenutno greju, ljudi se greju na ugalj, na drva, na nešto što može da ugrozi pre svega i njihovu okolinu, ali i sama ta naselja. Jer kad imate grupisana naselja, kao što je na primjer Barič, u kojem imate s jedne strane Meitu, Namensku, veliku fabriku sunđera Boneli, imate Arabesu, imate pored toga nekoliko hiljada kuća koje lože, to naselje će daleko bolje izgledati kada budemo imali gas i kada ljudi ne budu morali da se greju na bilo koju vrstu ogreva fosilno koje bi ugrozilo životnu sredinu. Što se tiče ovih naselja, znači Zvečka, Urovci, Krtinska, Belopolje, Delovi, Šljivica, to su sve naselja koja će na našem toplifikacijalnom sistemu moći da zamene te svoje sada individualne kotlarnice i da na taj način posredno energetika utiče na zaštitu životne sredine. Kako se desilo, negde na početku smo i napomenuli i pomenuli tačnije taj prvi sneg, kako se desilo da tokom tog prvog snega, čini mi se ako imam tačan podatak, oko 90.000 ljudi ostane bez struje? Pa na 7 miliona ljudi. Vi ste čuli danas da je to nekih 0,38%. To su zaista energetski sistem svake države je živa stvar. Vi ste videli kakvi su problemi u Beču, kakvi su problemi u zapadnoj Evropi. Videli ste da je Slovenija bez struje. Videli ste pre možda dva meseca, čini mi se da je u Albaniji 3/4 zemlje potpuno ostalo bez struje. Videli ste da je u Makedoniji samo ostala 1/3 jedne elektrane u pogonu. I to je nešto što mi treba da radimo ovde, da ne bismo došli u njihovu situaciju i ovakvi procenti i ovakav broj ljudi koji su bili u tom trenutku pre svega zavejani, pa bez struje, pa bez grejanja, jesu na nivou Srbije statistički mali. Ali
pitajte mene kako mi je u razgovoru sa 20.000 ljudi koji su bili od nedelje u podne do jutros bez adekvatne. Šta su vam govorili najčešće? I volila bi da se osvrnemo, pošto vidimo da je sneg zaista izazvao negde potpuni kolaps, drveće je padalo po ulicama, padalo na automobile. Šta su vam sve tražili? Da li možda da pitaju kako da saniraju štetu? Sa kojim zahtevima su vam se sve obraćali? Pa pre svega mi smo izašli sa zaključkom odmah da se umanje računi ljudima za toplifikaciju energiju koju nisu dobili. Jednostavno, ljudi su trošili pare posle na struju ili na klime i tako dalje. To je prva stvar. Druga stvar, pravovremeno informisanje, pre svega u trenucima kada je trebalo zaustaviti obrazovanje, odnosno škole. Mi smo to uradili u periodu 48 sati, znajući da i kad se vrati grejanje će nam trebati jedan dan, kao što je danas, da se zagreju učionice, da se zagreju objekti školski, da u njima može od ujutru da se boravi. Dali smo nalog svim vrtićima, pošto vrtići nisu prestajali sa radom nikada, jer oni imaju manje prostorije, mogu to sa klimom da obave. Ljudi su već u nemogućnosti da odreaguju ko će im decu čuvati, moraju idu na posao. Znači, veliki posao su odradile i vaspitačice. U kompletnom našem sistemu Perkević-Antijević, tako da eto, od sutra smo svi u sedlu, što bi se reklo, i nastavljamo dalje. Da, kako će se negde ova kriza i situacija odraziti na političku situaciju i da li može dovesti do nekog građanskog bunta kada govorimo o nestanku struje, o ovoj situaciji u Obrenovcu elektrani? Pa nikada vama politički saveznik ne mogu da budu vatra, struja, odnosno sneg i neka vrsta varedne situacije. To se dešava od kada je sveta i veka. I nijedna, da kažem, politička organizacija koja pravi kampanju na nekom nestanku nekog energenta ili prekidu isporuke koji traje, evo, kod nas je trajao 48 sati, je nešto što jednostavno se ne radi. Ne može da ona bude... Opredeljenje građana nikad neće biti prema onome ko saučestvuje u nevolji, nego onaj ko se protiv nevolje bori. I mislim da je naš osnovni zadatak da se svi zajedno, pre svega, borimo da se taj sistem održi, svesni da kada je on u redu, a to je u najvećem periodu godine i u najvećem periodu zime, niko neće da vas potapše po ramenu. To je jednostavno stvar koja mora da se uradi. Kada je problem, sve su oči uprte u to zbog čega se desilo i naš posao jeste da se to u najkraćem roku otkloni. Da, i evo vi kao predsednik opštine Obrenovac, možete objasniti našim gledalcima u nekim najkraćim crtama kako je došlo do tog kvara i neki navode da je jedan problem, drugi navode drugi, neki navode ugalj. Ministarka Zorana je, čini mi se, rekla da su 4 cisterne dopremljene mazuta. Šta to sve govori i negde da li vi možete to u najkraćim crtama da objasnite našim gledalcima? Mislim da je situacija što se tiče konkretno naše opštine bila takva da smo mi se potrudili da zbog snega taj dotok koji je neophodan za ulazak pre svega i vozova šinama, a i svega onoga što je dolazilo automobilima. Danas smo imali jednu situaciju da je bilo neophodno da se jedan veliki vangabaritni teret iz Vreoca preveze hitno na TNB. Pa smo se sa našom saobraćajnom policijom, sa svim našim službama usredsredili na to da pomognemo našem energetskom sistemu. I mi smo te noći, bio je gospodin Basurić iz Puteva Srbije, bio je gospodin Tejić iz Beograd Puta i ja na terenu, sve prilaze od Pančeva prema Obrenovcu, odnosno sve ono što je trebalo da dođe na tent što se tiče nas i naših odgovornosti, mi smo to sproveli u najkraćem mogućem roku. Gro posla na svojim leđima su izneli obični ljudi. Iznele su naše komšije, pre svega u rudniku, onda mašinovođe, otpravnici, manevristi, svi oni koji rade na pruzi. Nakon toga, ovi momci koji su na dopremi, dečaci koji voze pod, da kažem, budnim okom starijih kolega blokove. To je zaista jedna ljubav prema tentu, jedna ljubav prema EPS-u, prema Srbiji. Oni su svesni da je njihov posao, od njihovog posla zavise i bolnice, i škole. Da, moram da vas prekinem, zato što smo dobili gospodina Ignjata iz Raške i on će nam reći kakva je trenutna situacija tamo. Dobroveče, da li se čujemo?
Dobro večer, čujemo se. Pre svega pozdrav. Hvala što ste odvojili vreme da se uključite u emisiju Aktuelnosti. Kakva je situacija trenutno kod vas? Sa kakvim problemima se suočavate? Čuli ste i šta je predsednik Srbije rekao da će najugroženijem stanovništvu i poslati vojsku Srbije kako bi pomogli? Što se same Raške tiče, koje pripada i onaj najveći deo Kopaonika, kao i deo Golije, u prvih 48 sati svi putevi su raščišćeni i za sada su prohodni. U sljedeća dva dana zapravo na Goliji ćemo, ja mislim, rešiti sve probleme. Prvog dana je bilo malo i problema sa strujom i nestanaka, sada trenutno sve je, što se tiče i struje, stabilno, tako da u Raški trenutno nema većih problema. Hvala vam mnogo, znam da žurite. S obzirom na to da imate sastanak, hvala vam što ste ovoliko odvojili vreme. Hoćete da prekomu... Vidio sam kod vas ovaj snimak vezan za ove drvene bandere. Ja mislim da je to najveća vest danas koju je predsjednik saopštio. 200 miliona evra ulaganja, to su nenormalna sredstva. Ja ću vam kažem da je naš most preko Kolubare i Save koštao toliko preko Miloša Velikog, odnosno u sklopu Miloša Velikog preko dve reke je koštao koliko će koštati zamena tih bandera. One su na krajevima svih vodova, one su u zaseocima, one vam u normalnim okolnostima isporučuju manje napon. Kada su ove varene okolnosti, one su prve koje ispadaju sa mreže i ono što je jedino pozitivno u tom trenutku jeste što su obično ta domaćinstva imaju neko gorivo koje su ili drva ili ugalj, tako da im nije ugroženo snabdevanje sa električnom, odnosno sa toplotnom energijom u domaćinstvima. Ali to da mi uspemo skoro milion tih bandera da zamenimo u bliskoj budućnosti, to će zaista podići naše kapacitete do maksimuma u smislu održanja mreže. I kad su varene okolnosti, mrazevi i leta, znate, mi smo imali na elektrotehničkom fakultetu jedan predmet koji je bio vezan za elektroenergetske sisteme i mreže. Između dva stuba, lančanica, se proračunava od minus 40 do plus 40. I vi nju morate kao inženjer da projektujete na nivou cele Srbije. Evo sad kolega Ignjat iz Raške, gde je brdovit kraj. Kod mene je pomešano, imam i ravnicu, posavski deo, u Savu, prema Šapcu. Imamo ovaj brdski deo koji ide ka Ibarskoj magistrali. Zamislite Frušku goru, naspram i, ne znam, opštinu Irig, naspram Sremski Mitrovic, koja je totalna uravnica. Vi ste to sve morali da projektujete na taj način da lančanica kada se opusti, kada je toplo, ona se opusti, ne sme da ugrozi ljude, životinje i sve ono što je na zemlji i ne sme da po zimi bude pretegnuta da pukne kada bude minus 40. E, to su stvari koje smo mi danas imali na terenu. U ovoj krizi mi smo imali sneg koji je poput tega bio na svakoj od lančanice. Ne pričam samo o elektroenergetskom sistemu, pričam o telekomu. Da, evo moram da se nadovežem. Kada smo saopštili da je vanredno 7 opština u Srbiji, kažu nema škole ni u Krupnju, a težak sneg kide dalekovode, ali je struja počela da stiže u određena sela. Da li je moguće da taj sneg zaista otkine dalekovode? Toliko je težak. Ovde iza vas smo malo pre mogli da vidimo i da su određena stabla padala i da se osvrnemo samo na to kako je i u Moštanici upravo saobraćaj bio u prekidu. Imamo tu našu šumu Moštaničku, koja je i naše izletište. Zaista tu imamo i pešačku stazu i na Zabranu imamo takođe pešačku stazu, trim stazu. To su mesta za uživanje, ali kada padne ovako jak sneg i kada pritisne to granje, on u nekim stablima koja nisu baš dobrog zdravlja, ona popusti i padne. Imali smo pad u tehničkoj školi Buda Davidović u centru dvorišta, gde je ona pala suštinski na lančanicu, nije ona pala na dalekovod, ona pade na lančanicu, pa onda sve ovo krene za njim. Otklonili smo taj kvar u najkraćem mogućem roku i svi ljudi koji su danas u EDB-u, to su vispreni borci protiv svih vremenskih uslova. Vi njih leti kada vidite na dalekovodima, onako kao alpinisti, vi znajte da oni rade izolatori, da rade zamenu i pripremu za zimu. I zato je sva ova aktivnost koja je uložena i na EMS-u bila značajna za pre svega sigurno snabdevanje od elektrana do samih distribucija. I to kad vidite leti čoveka kako to radi, znajte da on to radi za vetar, za trenutak kad će doći mraz, za trenutak kad će doći velika zima i rad tih ljudi je za svako poštovanje.
Da, zapadna Srbija je takođe zavena, već o tome govorimo, i negde u selima kod Kosjerića kažu da je palo 30 cm snega. I sad ako nastavi da pada sneg, već smo negde na početku to pomenuli, eto da se osvrnemo ne samo na Obrenovac, Beograd, nego i na druga mesta, da li tu ima problema možda kada govorimo o struji? Mi prvo nismo ošto došli u zimu, pod jedan. Baš zato vas i pitamo, tek je zima za nekoliko dana. Ne znamo kakve nas padavine očekuju. I ja jedino što mogu da garantujem svoje ime i ime svojih saradnika jeste da smo mi 24/7 na raspolaganju i sve ćemo raditi što može ljudska ruka da uradi. Pripreme koje su rađene tokom leta, ja sam rekao našoj lokalnoj televiziji, MAG, jedini ko dođe da isprati te pripreme i naše rovove, gde smo mi dovde ovako u blatu i u radovima na periodima kada nije zima, to nikom nije interesantno. A sada kada dođe situacija da nešto u sistemu popusti, to je uvek zbog velikog pritiska javnosti za nas problem, ali naš je posao da toga bude što je moguće manje ili nikad, da bude brzo odreagovano i da budu ljudi na ovaj jedan ljudski način. Ja sam uputio izvinjenje svim građanima Obrenovca i zbog sekiracije, i zbog pre svega nerviranja. Sekiraciju i nerviranje vam niko ne može platiti, ali je naša obaveza da mi pre svega umanjimo račun za ono što nije isporučeno, a sa druge strane da odradimo sve u najkraćem mogućem roku kako bi se stvar vratila u jednu normalu. Danas je potreba za strujom, potreba za gasom daleko veća nego što je pre bila. Brže se živi, ljudi imaju veći broj aktivnosti, ljudi imaju mnogo veći broj aparata u kući, mnogo veći broj utičnica opterećen, na primjer, u jednom domaćinstvu, jer svi u kući, nas je, na primjer, pet u kući, svi imaju mobilni. I da ne pričam dalje koliko je neophodne struje u svim domaćinstvima. Kako je organizovan krizni štab u Obrenovcu kada govorimo o ovim situacijama? Kako se snabdeva vodom za piće, određena stanovništva, prehrambenim nekim sredstvima? Pa preko sistema civilne zaštite, odnosno naših mesnih zajednica, mi smo tu na terenu, pre svega mislim na to da imamo reagovanje na to kad je neko u životnoj ugroženosti u smislu da nema dovoljno hrane ili srećom toga nema u nekoj ogromnoj meri. To je na prste jedne ruke možete nabrojati nekoga ko uđe tokom cijele godine u takvu vrstu egzistencijalnog problema ili da mu mraz bez energenata onemogući normalan život. I sa druge strane sve komunalne službe, čišćenje puteva svih prioriteta, čišćenje naselja pešačkih staza, posipanje solju svih ulaza, obezbeđivanja nesmetanog pristupa vrtićima, školama, domovima zdravlja, pošti, socijalnom i svim službama kojima katastru, sve gde građani idu. Sledeća stvar je voda, struja i grejanje. Da. Vi ste, kao što sam rekla na početku, došli upravo sa terena i niste od onih koji ne žele da govore posebno o ovakvoj situaciji. Ono što je predsednik Srbije rekao večeras jeste da radnici rade svoj posao, ali uperio prst u neki. Kada govorimo negde onima koji bi trebalo da snose krivicu za ovo, kakav je vaš stav? Da li postoji neko takav ili ne? Znate šta, predsednik je bio jasan. On će sa najbližim saradnicima doneti tu odluku i to je stvar koja je u ovom trenutku manje bitna od onoga što je sada najvažnije da se uspostavi kompletan sistem. I moja, da kažem, osnovna uloga je biće da pomognem svima da to se završi. Da, i kada govorimo o ovoj krizi, da li možemo sada reći da ovde postoji problem i sa proizvodnjom i sa distribucijom? U kom smislu mislite? Pa kada govorimo o krizi sa strujom, sa prekidom rada u termoelektrani. Što se tiče termoelektrane, vi ste dobili jasan plan kako će se ona vratiti na mrežu u onim blokovima koji sad trenutno ne rade. Taj plan je u narednih nekoliko dana. Što se distribucije tiče, to je živ sistem. Trenutno je bez problema. Ne mogu da kažem 100%. Sigurno da danas postoji u ovom trenutku dok ja ovde sedim neka kuća koja nema struju, ali ono što je distributivni sistem, nezavisno od ovoga koji proizvodi na našoj teritoriji, u svih naših 29 mesnih zajednica i u centru Obrenovca, je, da kažem, pre svega pod budnim okom mene lično, a onda i preko društvenih mreža analiziramo prijave građana,
preko dispečarskog centra. Naš direktor EDB-a je objašnjavao kako i na koji način može to da se uradi i kada nisu tu dispečari koji su zajedno sa ekipama u komunikaciji kako bi oni došli do poslednjeg domaćinstva i završili posao. Da. E sada, pošto ćemo uskoro na reklame, volela bih pre nego što odemo na kratku pauzu da nam kažete, negde smo takođe isto pomenuli na početku, građani Obrenovca su dobili struju i nema razloga za brigu, je tako kada govorimo o toploti radijatora. Dakle, kada mogu očekivati, evo sada decidno da objasnimo, da radijatori budu topli? Sada su mlaki, tako su rekli. Ja sam se neposredno čula sa nekim osobama koje tamo žive i borave i kažu da su radijatori mlaki i da su periodično topli. Šta to znači i gde je tu problem? Pa, znate šta, naš toplotni sistem, rekao sam na početku emisije, ima 500 toplotnih postanica. Rojkovac, naselje u kome ja živim, pre nego što sam krenuo ka vama, ne možete da držite ruku na radijatoru. Jednostavno, takav je naš tu konfiguracija terena. Ne znam za ostalo naselje, čim se završi ova emisija, idem na naš komandni centar da vidim kakva je situacija, ali u svakom slučaju apsolutno je najvažnija stvar da nam elektrana isporučuje energiju. Druga najvažnija stvar da mi nemamo nigde curenje sistema. Treća najvažnija stvar je da koliko nam oni temperature pošalju u ovom trenutku, mi ćemo poslati direktno građanima. Mi nemamo nikakve stanice koje to, da kažem, generišu između nas i termoelektrane. I uvek smo to uspevali, kad god pokrećemo grejnu sezonu, da uradimo u punom kapacitetu u roku od 3 dana. Zato su se to i zvale te hladne pa posle tople probe. U svakom slučaju, u periodu tokom noći koja je ispred nas, siguran sam da će onima kojima su mlaki biti još topliji, onima kojima su blago mlaki biti jače i sve drugo što se javi kao problem, otklanjat ćemo u najkraćem mogućem roku. Evo, privodimo razgovor kraju. Pošto smo pričali o svim ovim temama koje je zaista izazvalo toliko pažnje, ne samo u javnosti, već i među građanima, za kraj, voljela bih da nam kažete kakvi su dalje planovi, ne samo kada govorimo o ovoj krizi i rešavanju, jer smo to objasnili, već generalno planovima Obrenovca. Pa, znate šta, ne bih ja bežao od ove teme ni što su i kad su investicije u pitanju, zato što mi pravimo jedan veliki taj toplifikacioni prsten treću magistralu za snabdevanje onih sela koja sam vam rekao, pre svega Zvečka, Urovci, Krtinska, Šljivice, Belopolje, Dudovi i tako dalje. Znači, to je aktivnost koja će, bez obzira na ovaj prekid koji je bio i na situaciju koju smo imali, u narednim decenijama biti izvor sigurno snabdevanja Obrenovca iz termoelektrane, kao što je bio do sada i ovaj. Druga stvar nam je veliki zdravstveni centar koji pravimo zajedno sa KBC-om Zemun i to će biti državna poliklinika za sve specijalističke preglede građana koji su do sad morali da idu za Beograd. Treća stvar je otvaranje novog obdaništa koje je završeno u potpunosti i danas je stigao i završen nameštaj u taj objekat, tako da očekujemo njegovo opuštanje u pogon u narednom periodu. Imamo završetak naše gradske biblioteke u centru Obrenovca. To je stvar koja će zaista pružiti priliku svim onim čitaocima, svim onim poklonicima knjige, svim mladim ljudima koji su do sad morali da idu ili u Svetozar Marković ili u čitaonice svojih fakulteta da to obave uz jedan kvalitetan internet u samom centru Obrenovca. Takođe da pruži utočište svim našim piscima. To je stvar koja je zaista na površini od 350 kvadrata u jednom strogom centru Obrenovca na samom trgu. Nešto što će biti, da kažem, ukras grada. Da, i evo da se osvrnemo, pošto imamo taman toliko vremena, govorili smo sve vreme o vanrednoj situaciji u određenim opštinama, o snegu koji je izazvao toliko problema. Kada govorimo o tome da može doći do još padavina i stvoriti još neke nove probleme, kako ćete se vi osvrnuti na sve to? Da li imate već neki plan i pomoći građanima Obrenovca? Pa mi smo tu na terenu non stop, znamo to već sve šta može da nas iznenadi i gde i odgovarat ćemo u najkraćem mogućem periodu na sve ono što nam priroda bude priredila. Da, hvala vam mnogo što ste bili gost u emisiji Aktuelnosti. Ovo je bilo sve od nas za večeras. Ostanite uz program Happy Televizije.